Ja ću počitati pesmu od Aleksandra Bloka iz stihova Miodragi. Posle ću vam objasniti zašto je ta pesma toliko bila važna za mene, zašto je odabrana na večeras. To je u prevodu Miodraga Sibinovića. Predosjećam ja tebe, leti prazno vreme, u istom liku predosjećam te tu. Sam horizont u ovu, zableskuje zemlja, a ja ćutki čekam, se uvulji iz tu. Sam horizont u ognju znam, stižeš me smeškom, ali strah me da ne dođeš bez drugim liku. Jer ovdje ćeš u meni podozrenjem teško kada promeniš na kraju lik na koji svigu. O, kako ću ja pasti, žalostno i nisko, snova svetonosti ne podnevši krik. Što horizont sad blešti, viđenje je blisko, no plašim se, ti ćeš promeniti lik. Ja ću mi sad zapravo reći da ja sam ovih zapravo jedna strofa ove pesme mi je bila jako bitna. Pročitala sam je u knjizi Simbolizam, prvi put, to je bilo nešto u gimnaziji. I ta strofa koju ću ponovo pročitati samo u drugom prevodu je na mene ostavila užasno jak utisak, pa sam se zapitala ko je ovo pisao. Ona glasi: predosjećaj, godine prolaze, stalo je isto mogu predosjećaj tebe. Sad je horizont u plamenu i neuzdržano svetlo. I ćutki čekam, tugujući i voleći. Sad je horizont u plamenu i blisko u pojavljivanju. No meni je strašno. Izmenit ćeš ti odmah. Ono što je posebno na mene zapravo, zašto sam baš odabrala ovu strofu i ovu pesmu, je razlog što je to bila strašno jaka slika horizonta u ovu. To može svašta nešto da znači. Ja ne volim sa te akademske analize i nisam rusista, pa ne mogu da priđem na taj način, ali